Ni u vreme pandemije koronavirusa mnogi Obrenovčani ne odriču se rekreacije na obrenovačkim bazenima. U javnom preduzeću Sportsko-kulturni centar kažu da bazeni rade smanjenim kapacitetima, kao i da se poštuju sve propisane mere. Ne primamo onoliki broj kupača kao što smo to radili u normalnim uslovima, ali uvek su naši termini dovoljno popunjeni, onoliko koliko propisi dozvoljavaju. Ono što je jako bitno jeste da sprovodimo sve epidemiološke mere koje su propisane, dakle obavezna dezinfekcija na ulazu, naši radnici svi nose zaštitne maske, prostorije se dezinfikuju dva puta dnevno, saune nakon svakog termina i prosto trudimo se da svi naši kupači odu odavde zdravi. Temperatura vode je 29 stepeni, kao i temperatura vazduha takođe, i evo, trudit ćemo se da održimo ovaj nivo i higijene i svega ostalog do kraja ove zimske sezone. Od ponuđenih programa na bazenima, jedan od najpopularnijih je rekreacija za žene. Termini su ponedeljkom i petkom od 17 do 18.30. Nekako naše dame vole obrenovačke bazene, vole i muškarci naravno, i termini sa saunom su takođe jako popularni, naravno noćno kupanje. Ono što je bitno jeste da će uskoro i Obrenovačka banja, dakle u glavnoj ulici, biti završena, i mi ćemo napraviti jedan zajednički paket Obrenovačka banja i Obrenovački bazeni, gde će naši sugrađani moći da koriste kao jedan zdravstveni paket, gde ćemo imati lekarske preglede, i to je nešto će biti novitet ove sezone, i pozivam ponovo sve Obrenovčane da iskoriste svoje blagodeti koje imamo u ovom teškom vremenu. Za razliku od bazena, svi kulturni programi koji se organizuju uglavnom u pozorišnoj sali i galeriji Sportsko-kulturnog centra stopirani su do daljnjeg. Zaista sada je nemoguće ovim uslovima raditi. Imamo bioskop koji radi po propisanim merama, i to znači da jedan čovek ide na 4 kvadrata, da je svako sedište, odnosno svako drugo sedište prazno, obavezna dezinfekcija kao i svim našim objektima, i mi ćemo tako nastaviti do onog momenta dok se ova situacija ne reši. Sva kulturna dešavanja u Sportsko-kulturnom centru stopirana su do kraja godine, a od epidemiološke situacije zavisi kada će se pozorišne predstave, izložbe i koncerti ponovo organizovati.